Primećuje li još neko isto što i ja? U modi je pasivna agresija. Govorimo o damama koje ćute, al se u tišini Bog zna kako ljute. Primećuje li još neko isto što i ja? Uvređene kad su baš ništa ne vele. Ej, al durenjem one dobiju šta žele. Svaka želja takvoj ženi mora proći, ili će muža zakinuti mnogih noći, a ni izvinjenja neće mu pomoći. Ej, fatomori, dušmanke i agresivke, aman. Nikada ni jedan njima nije taman. Fatomori, dušmanke i agresivke, ovog leta startuju me sve pasivke. Fatomori, dušmanke i agresivke, aman. Fatomori, dušmanke i agresivke, ej, nikada i ništa nije im okej. Fatomori, dušmanke i agresivke, ovog leta startuju me sve pasivke. Fatomori, dušmanke i agresivke, ej. Primećuje li još neko isto što i ja? U modi je pasivna agresija. Govorimo o damama koje ćute, al se u tišini Bog zna kako ljute. Primećuje li još neko isto što i ja? Uvređene kad su baš ništa ne vele. Ej, al durenjem one dobiju šta žele. Svaka želja takvoj ženi mora proći, ili će muža zakinuti mnogih noći, a ni izvinjenja neće mu pomoći. Aj, fatomori, dušmanke i agresivke, aman. Kada ni jedan njima nije taman. Fatomori, dušmanke i agresivke, ovog leta startuju me sve pasivke. Fatomori, dušmanke i agresivke, aman. Fatomori, dušmanke i agresivke, ej, nikada i ništa nije im okej. Fatomori, dušmanke i agresivke, ovog leta startuju me sve pasivke. Fatomori, dušmanke i agresivke, ej. Fatomori, dušmanke i agresivke, ovog leta startuju me sve pasivke. Fatomori, dušmanke i agresivke, ej.